Kod nas žene spremaju samozad. Cušpajs, melšpajs, rinflajs, angemachtes, lungenbratne, pa cukerbe, keraj, cimet, konfekt, mendelšnite, lepzelten, lincerbrot, torte, piškotorta, gerirte, leipziger torta, karmeliter, kraft torta, kitnikes. Kakvo iščekivanje. Gotov, a danima ne smeš da ga jedeš. Ja sam Mileva Marić iz Novog Sada. Titela. Kaća, Pešte, Šapca, Zagreba, Rume, Ciriha, Berna, Berlina, Praga, Heidelberga. Zagledala si se u tu sliku i nisi promijenila znak u zagradi. Ispravit ću. Ajde. Teraj na spavanje. Nisam ti se nadala. Bar bi se očešljala. A ti došao da se oprostiš. Šlampav, ko uvek. Na biciklu sa štipaljkama na nogavicama. Cipele bez čarapa i pertli. Pantalone spadnute, bez kajša. Opet će novoseđani reći. Šašavi Marićev zet. Wie früh es dunkel wird. Šta kažeš? Shvatam. Sve mu je potrebno. Vreme. Nikad ne možeš otići od mene. Svako jutro deca će me gledati tvojim pogledom.